sve što znate jeste da lažete, klevećete, trujete ovaj narod. Ono što vas čeka jeste suočavanje sa stvarnošću. Ja sam ovde došao zbog vas, gospodine Orliću, i zbog takvih ko što je Vesić, i zbog takvih ko što je Atlagić, i ti i vi svi koji 30 godina vodite ovu zemlju, iz koje beže naša deca. Došao sam da uradim ono što je moj posao, da vas sklonimo jednom za sva vremena odavde, da vas više ne vidimo, da ova zemlja može konačno da počne da diše.